Veliki pozdrav ekipo, dobro vi meni došli, bolje vas pronašao, kako ste, šta ima, nemojte više da brinete, inače hvala vam što brinete, ne morate više, nemojte više da mi šaljete vojsku, policiju, miliciju, vanzemaljice da me traže, sve u najboljem mogućem redu, živ sam, zdrav sam, prav sam, hvala još jednom što brinete, da se mi lepo bacimo na ovaj video klip, kao što naslov kaže, YouTube nas laže i krade. Pa, kako? Pa lepo, lepo ljudi, pričao sam vam ja dosta to ranije, ali hej, vi ne verujete. Evo zapravo o čemu se ovdje radi. Neka me neko demantuje, ja ću samo jednostavno da kažem i iskažem svoje mišljenje i svoje neke stavove u ovom videoklipu, zapravo onako kako sam ja to ovdje doživeo, tako? Tako je. Ne znam da li zapravo postoji ovakav videoklip na kanalu, to jest na YouTube-u ili ti ne znam gdje. Jednostavno, ovo je iz mog ugla, tako da sve što bude na ovom YouTube-u, to je iz mog ugla, jel tako, tako je. Ad se mi lepo bacimo teme. Kao što većina zna, započeo sam live 25. Mislim većina. Ako ste uspeli da skontate, svaka čast. Započeo sam live 25. Preko AMD softvera, setio se ja njega opet. Zašto da ne bi opet probao, zato što sam ubacio Zenju 580 RX, imam i tako dalje. I tako bliže na ovim ovdje podešavanjima. 1440p, stavio sam 7,5, dobro, 7000 bitrate-a. I ostalo podešavanje 60 fps-a i ja pustio live. Live je krenuo, jel te, međutim kad sam prebacio scenu, ljudi su se odmah požalili na facecam da baguje. E sad ću odmah da vam kažem, facecam uopšte ovdje ne baguje, to su jednostavno moji refleksije. To je jednostavno program kriv, ja sam kriv što nisam u ovom AMD softveru ubacio efekat slow motiona. Inače ja se zapravo tako, to su moji pokreti, zato sam jako dobar u ovoj igrici. Zato sam profesionalac, jel te, brzo sve vidim, ovo ono i tako dalje, tako bliže. Da ne, Kenja više. Jednostavno facecam se ubagovao i to me iznerviralo. Zašto bi ja sad nastavio live s ovakvim facecamom, baš je retardirano. Tako da, uradio sam reset, bio sam prinuđen, pošto nisam mogao da preko ovog programa sklonim taj kvar, ja sam uradio reset i prebacio live na platformu Streamlabs preko Streamlabs. S tim, kao što rekoh, podešavanja su bila ovako ovdje, a na Streamlabsu su mu podešavanja bila za Twitch. Za Twitch su mi podešavanja bila i to ovdje mi stajalo 5000 bitrate-a. Fast je stajao isto, mislim, encoding tako, ovo onako. Stream key, oho, vidjeli ste ovaj kod, to ne valja, niste i šifru, prc. Tako da, čekaj samo da se output, međutim, output mi je bio 1280 sa 720p, FPS je ovako stajao kako jeste. A na ovom programu je stajalo ovako kako jeste. Brzo sam prebacio, samo sam kopirao key, nalepio ga tamo i onaj URL link, paste, startovo, pokrenuo live. Međutim, šta se sad dešava? Ovdje se može vidjeti samo malo gdje sam ja stopirao live, samo malo da premotam. Evo ovdje, ja sam stopirao live, evo, čim sam stopirao live, live se je pokrenuo preko Streamlabsa, mislim to je malo duže trajalo. Pogledajte vi sad ovu razliku. Isto je sve, zato što sam mu ja zadao, zadao sam mu ovaj zadatak, da on gura s ovim podešavanjima, što je YouTube i uradio. Međutim, ja sam na ovom Streamlabsu, kao što rekao, stavio 720p i 5000 bitrate-a. Kao što rekao, Streamlabs mi je bio podešen za Twitch, zato što su se ljudi žalili, da ne idemo sad na temu, žalili su da ukoči
I jednostavno tako Twitch funkcioniše. Dok ne ostvarite neke uslove, nećete imati priliku da korisnici kod vas biraju kvalitet streama koji oni žele, nego nekad vam daju radom da mogu da biraju, nekad ne i tako dalje. Ja još uvek nemam te uslove ostvarene kako bi vi mogli da birate i zapravo tako nekad se selim nekad na Twitch, nekad na YouTube, čisto da znate o čemu se tu radi. Kao što rekoh, da se vratimo teme, stream je ostao, da, stream je ostao na ovom podešavanju ovde. Iako sam mu ja zadao nova podešavanja preko ovog programa. Kad se live završio i kad se izrenderovao ili kako god, ja vidim kvalitet u 1440p kroz 60 fps. Ja rekao, kako je ovo zapravo moguće? Kad sam ja jednostavno prebacio live, u većini slučajeva, ako YouTube prepozna da je, što bi se reklo, drugačije podešavanje, on će u većini slučajeva da ga prebaci. Tako sam ja mislio. Međutim, ne, live se završio, kako sam ja započeo s ovim podešavanjima, on je tako gurao do samog kraja. I sad ja gledam, pa zašto bi to radili, zašto meni recimo, ja ovde u ovom live-u sa 1080p 60 fps, to jest nisam imao 60 fps, imao sam 48, 1080p i ovde sam gurao 7500 bitrate. Mislim 7500 bitrate, a u ovom live-u sam gurao 5000 bitrate sa ovim podešavanjima, kao što vidite. I pogledajte vi ovu razliku ove slike. Da li bitrate toliko utiče ili rezolucija? Kao što možete vidjeti, to nisu baš čista posla. Slika je ovdje totalno bistrija. Mislim sad da vidimo neku akciju. Kad je neka, evo ovdje vidite, jednostavno dosta bolja slika. Jel te samim tim što su bolji po dešavanjima. Međutim, bitrate je ovdje slabiji u odnosu na bitrate ovdje, ali manja rezolucija. I dosta loši face cam i tako dalje, jedino kad je malo slika mirnija, ali u većini slučajeva dosta loši nego sa ovim podešavanjima ovde. E sad ja gledam. Što ću da primenim, dokle god ovo može. Ja ću live da započnem recimo i u... u 2165. Recimo započnem. Šta ću raditi? Posle par sekundi ja se selim na Streamlabs, pokrećem ga ne u 720p. I onda ga pokrenem druže u 360p, znači imam da ga guram to da mogu komp što više da rasteretim što se tiče u gaming spektru da mi ne laguje i baguje, što i neće, ali ja jednostavno šaljem u ovo 360p. Ali YouTube će da registruje, kako se zove, u prvobitnim ovim podešavanjima koje sam mu ja zadao. Tako da njemu hvala što je jednostavno ovako odradio posao, to jest YouTube. A ja sam siguran da će biti neka pametna glavica koja će jedva čekati da dobije reputaciju i otići na YouTube support. Evo je otkrio tamo neki bug, ja hoću da dobijem reputaciju i free membership i ovo ono i tako dalje, da ne lupamo više. Rekao sam da će klip trajati 10 minuta, ništa duže od toga. Tako da, bravo za usijanu glavicu, mislim, ja sam siguran da oni znaju za ovo. Ja sam siguran da možda još neko je provalio, da nisam, jel te, jedini koji je primetio ovo, ali ja ću svakako da koristim, kao što sam rekao, lepo cepim ja ovde u radnom softveru u 2K, u 4K, u 8K, recimo kad bude bilo moguće, i ako ne budu otklonili te kvar, ja ću da se služim, jel te, time. I ovdje ga samo šljusnem u 30, 360 fps ili ti 720 da rasteretim mašinu. Mi meni PC, streaming PC, jel te, ne treba? Ne treba. Kao što sam imao priliku da vidim iz ovog ugla, ovdje evo te, ja mu stavim 1080p preko ste. Ja sam siguran da
mislim siguran. Streamlabs više opterećuje mašinu, ali to nije point ovog videoklipa. Ovo je dosta optimizovanije programčić, međutim baguje se facecam. Ja znam da je ovaj dosta zahtevni, dok ovaj koristi drugi procesorski čip, baš zaseban čip na grafičkoj koji radi posao, to sam na task manageru video, and task. I tako to. Dok ovde opterećuje malo više nego što je to potrebno, jel tako? Ali kao što rekao, to nije poenta. Poenta jeste ta da nas YouTube laže i krade i koliko će više da nas iskorišćava i koliko će više da nam krade, kako se zove, naša podešavanja za ni za što. Mislim, generalno, možete sami da proverite, da ne bude da sam ja samo napravio ovaj klip da bi dobio reputaciju pregledima, ali ja jednostavno ne mogu da preletim ovaj više, znate o čemu je caka, imam tih problema sa brojkama, to je neka treća, četvrta, peta, šesta dimenzija i sila koja utiče na to, tako da ne bi da ovaj kanal svedem na takve teme. Njima svaka čast, vi meni budite živi, zdravi i tako to i tako bliže, lajva će biti, ništa se vide, sekirajte, sve u najbolje mogućem redu. Tako da nadam se da ono će neko koristiti ova podešavanja, pa da mi jednostavno napišu u komentarima da li zapravo to kod njega radi. Ako radi, radi, ako ne, ne, kod mene će raditi. Živi bili, pa se vidjeli, sve najbolje, svako dobro i ćao.